onda od tada, eto, jaoci su se samo čuli tih par dana. Bila je potpuno naga. Sa velikim odricama. Svuda. Tako. Ja idu hljavinuške trokaju krutoj. Ostale su samo slike njene. I bolno sećanje. Ne dao Bog nikome, ali... Dosije. Novu sezonu dosija počinjemo nečim što nikako ne smemo da zanemarimo. Bezbednost naše dece mora biti prioritet celog društva. 2014. ostaće upamćena po 2 jeziva zločina u kojima su žrtve bile devojčice. Ova priča posvećena je njima, ali i ostalim žrtvama koje su na sličan način izgubile život. Od trenutka kada su 27. jula 2014. mediji javili da je kod Bajmoka u Vojvodini nestala 15-godišnja Tijana Jurić, čitava javnost, ne samo Srbije, već i regiona, danonoćno je pratila potragu za devojčicom koja je misteriozno netragom nestala za svega nekoliko minuta. Od prvog dana sam bio svestan da jednostavno to nije dobro. Tog 25. jula ništa nije slutilo na tragediju. Tijana se upravo bila vratila u rodnu Suboticu iz Crne Gore gde je bila na letovanju preko škole. Ja sam bila već par dana u Bajmoku. 2,5 sata smo nas dve razgovarali na telefon. Ja rekao, pa Tijana, ajde sačekaj da dođeš pa ćeš mi onda reći. Ne, samo još ovo da ti kažem, sačekaš samo malo. Tijana se u rodnoj Subotici zadržala kratko jer je žurela u Bajmok, mesto u kojem je žive baba i deda po majci. Tijanin otac, Igor Jurić, bio je tada u Belgiji gde radi kao golmanski trener. Kada mu se Tijana javila po povratku sa mora, nije mogao ni da sluti, da je čuje poslednji put. Tijana se meni javila kad je stigla s mora i rekla mi je da ide za Bajmuk. Rekao sam, ja vas puno volim, jako volim da se s vama šalim, ali ujutro imam, rano ustajem, imam važnu utakmicu i ajde da se čujemo sutra ujutro. Ja sam isključio telefone. Kada je došla, ja sam se spremala da idem. Išla sam na piće sa drugaricom i ja sam ušla u kupatilo da se sređujem. Ona je ušla za mnom, ona je dovukla sebi stolicu u kupatilo, ona je sela i ona je meni pričala sve što je bilo. Kao da je slutila da neće imati više vremena i prilike da mi ispriča. Nažalost, tako je i bilo. Sa sestrom je provela samo 3 sata, a zatim su otišle svaka sa svojim društvom. Saška sa drugaricom, a Tijana se priključila drugarima koji su željno očekivali njen dolazak da bi se svi uputili na lokalni fudbalski turnir. Dogovorila sam se sa drugom da idemo na taj turnir. Onda, dok smo dolazili do turnira, on mi je rekao, kao Tijana je stigla. Ja sam se iznenadila i bila sam baš srećna što ću je videti. Po završetku utakmice, Tijana se sa drugovima kratko zadržava na igralištu, a zatim polako počinju da se razilaze. I ona mene nazove u ponoć i 7 minuta.
Ja rekao, pa što se ne javljaš? Kaže ona, pa znaš da mi je uvek isključen zvuk na telefonu, zato ti se nisam javila. I ja rekao, aj kao, nemoj da kasniš. Kaže ona, pa nikad ja ni ne kasnim. I to je bio naš kraj razgovora. U nameri da vrati drugu pozajmljeni duks, ali i u želji da ne kasni kući, Tijana donosi odluku da se rastane sa Sanjom i Stefanom i vrati nazad. I rekla je da neće dalje sa nama zato što kada budemo ispred moje kuće, ona će već trebati biti u svojoj kući. Krenuši nazad, Tijana poziva Luku, druga čiji je duks ostao kod nje, da mu kaže da se vraća da mu to vrati. Luka procenjuje da Tijana brzo stiže i čeka je na igralištu. Za to vreme, Sanja i Stefan nastavljaju svojim kućama. Mislim da me Stefan nazvao oko 20 do 1 ili 15 do 1, tako nešto, i rekao mi je, Sanja, zovi Tijanu. Luka je našao neku patiku, zovi je, vidi gde je. I uopšte se nisam uspaničila zato što dok smo se vraćali kući pričala je sa Saškom i rekla je Saški, telefon mi je, zvuk je isključen i nisam mogla da ti se javim. Pa sam ja mislila da ona nije čula telefon i da mi se zato ne javlja. Iako još uvek ništa ne ukazuje ni na kakvu tragediju, nađena patika i telefon koji uporno zvoni navode Sanju da ipak nazove Tijaninu sestru, koja je u to vreme i dalje sa drugaricom. I onda je mene nazvala Sanja i Sanja mene pita kao, da li je Tijana sa tobom? Ja rekao, ja sam u centru, šta se dešava? Kaže ona, ništa. I onda me treći put nazvala i kaže, ajde, molim ti, idi kući, pogledaj, nama se Tijana nikome ne javlja na telefon. Ja sam otrčala do kuće i videla sam da nje nema. Shvativši da je situacija daleko ozbiljnija nego što je iko slutio, Tijanina sestra alarmira svoje bližnje. A nas dvoje smo otišli po nekim ulicama i dozivali je. Glasno smo vikali, onda su ljudi počeli da izlaze iz kuća. I kada smo mi njima rekli da je nestala jedna devojčica, svi ti ljudi koji su nas čuli su u pidžamama i papučama krenuli, tako da se za bukvalno nekih 10 minuta od trenutka kada smo mi došli stvorio nenormalan broj ljudi. Znam da su deca išla, biciklima su išli sa lampama, dozivali je. Neki su išli, bilo je nenormalan broj kola koji su išli da je traže. Kako smo mi išli dalje, kroz što više ulica, tako se veći broj ljudi spremao i odlazio da krene u potragu za njom. Tijana! Tijana! Pokušaj svih da stupe u kontakt sa Tijaninim ocem koji se nalazi u Belgiji traje čitavu noć. Kad sam ujutru se probudio, to je bilo 6 sati. Uključio sam telefon i dobio sam, 200 poruka i onda sam u stvari shvatio šta je. Uplatio sam prvi avion za to popodne koji je išao i... Razmišljao sam i na aerodromu i u avionu šta mi je činiti, šta je najbolje u tom momentu, jer sam znao da je situacija vrlo ozbiljna. Pola sata posle Tijaninog nestanka obaveštena je i policija u Bajmoku. Odmah je pristupljeno merama prvog zahvata i uključene su sve službe dežurstva policijske uprave u Subotici. Dignute su sve moguće snage koje smo imali tada na raspolaganju. Policija, znači uniformisana, odeljenje kriminalističke policije, linija potražne delatnosti. Odmah je raspisana potraga i javljeno je okolnim organima. Vrlo brzo smo javili i
podatke i zahtevali pomoć od kolega iz mađarske policije, koji su se zaista brzo i efikasno odazvali. 2 dana kasnije, nestanak Tijane Jurić bio je udarna vest u svim sredstvima javnog informisanja. Novine su bile pune Tijaninih slika i apela porodice. U vestima su se nizali novi detalji u vezi sa potragom, a pokrenuta i grupa na društvenoj mreži Facebook, koja je pokrenula dalje ideje o apelu za pomoć. Kad sam ja videla njenu sliku, ja sam odmah želela nešto da uradim i da pomognem nekako. Onda sam stupila u kontakt sa Tijaninim ocem Igorom i tada je sve to počelo. U sljedećih par dana stranica je dostigla već preko 2 miliona pregleda i ljudi su aktivno nudili pomoć, nudili su, to jest davali su reči podrške. Ja sam znao da jednostavno ja moram da dam Tijani publicitet. Nažalost, to je tako i da Tijana mora da bude prisutna svugde, da bude prisutna u medijima, da bude prisutna na televiziji, u novinama, jer samim tim se i svest ljudi jednostavno je mnogo veća u takvim slučajevima. Međutim, iako je slučaj nestanka 15-godišnje Subotičanke u samom startu naišao na nezapamćen odjek u javnosti, dani su prolazili, vesti koje su dolazile bile su namerno ili slučajno pogrešne, a od Tijane ni traga ni glasa. Dobijali smo mi razne informacije. Mi kao porodica dobijali smo informacije da je viđena u Bosni. Dobijali smo informacije, čak informacije da je u Alžiru. To su čak i neke slike su nam slali na Face, da je u Australiji, da je u raznim zemljama. Kako su dani odmicali, bilo je sve gore i gore. To je svaki dan bukvalno bio isti i svaki dan sve bio gori. Iako je neumornim zalaganjem oca u najvećoj meri odjeknuo u javnosti slučaj Tijane Jurić, nažalost nije ni prvi ni jedini tog tipa u našoj kriminalističkoj praksi. Te prolećne večeri 15-godišnju Dušicu Ilić iz sela Parcani kod Sopota ukućani očekuju da se vrati iz škole. Trebala je doći onim autobusom u 8 koji ide iz Ralje, međutim ona nije došla. Verovatno je krenula pešice. Veo misterije nadviće se nad još jednom maloletnom devojčicom. Ovaj put tragovi će na surov način otkriti jezive detalje novog zločina. Da li će bar jedna crna priča o sudbinama nedužnih devojčica imati srećan kraj? Dosije. Nestanak maloletne Tijane Jurić digao je na noge čitavu javnost u Srbiji. Dani su prolazili u crnim slutnjama jer osim njenog imena koje su svi dozivali, od Tijane nije bilo ni traga ni glasa. Dok je istraga bila u potpunom mraku, još jednoj devojčici pisalo se crno. Dosije. Pošto se Dušica te večeri nije vratila kući, njena porodica nestanak prijavljuje policiji. Nedelju dana nismo znali, ja i njen brat Dejan. Često smo išli u Ralju. On je išao sa jedne strane puta, ja sa druge i gledali smo tako sa strane da li je negde da je vidimo, da nije pala, da je neko nije pregazila neka kola i šta ja znam. Pa onda
da nije tako nestala. Nekoliko dana kasnije policija dobija poziv. Dana 15.4.2001. godine, negde oko 20 časova, obavešteni smo da je u mestu Parcani, opština Sopot, pronađen nepoznat ženski leš u njivi. Tada nepoznate zaživotne starosti, bez pojedinih delova mekog tkiva i bez donjeg dela garderobe. Nažalost, ispostavilo se da je reč o nestaloj 15-godišnjoj Dušici Ilić. Prilikom obdukcije utvrđeno je da je smrt nasilna, to je da je Ilić Dušica ubijena na taj način što je više puta udarena tupim predmetom u predelu potiljka. Ono što je nas još više zaprepastilo jeste i što je utvrđeno da je tom prilikom i silovana. Bila je potpuno naga. Sa velikim odricama. Svuda. Tako. Onda su nastale velike traume. Inspektori odmah pokreću detaljnu pretragu mesta zločina i ubrzo počinju da nailaze na konkretne tragove. Prilikom vršenja uviđaja u garderobi je pronađena pretplatna karta za autobus na ime Ilić Dušica, rođena 1985. godine u Beogradu. Je na nekih 15 do 20 metara od mesta gde je pronađen leš, pronađen i jedan crni digitalni plastični sat sa narukvicom od Skaja. Naišavši na prvi konkretan trag, policija kreće da obavlja istragu. Građani su i sami javljali da bi nam dostavili određene podatke oko svega što su oni smatrali da je važno oko ovog događaja. Iz razgovora sa lokalnim stanovništvom, inspektori između ostalog saznaju da je tih dana u najbližem selu boravilo nekoliko osoba koje nisu iz tog mesta. Na spisku se našlo i ime izvesnog Gorana Ilića. Naravno, tada smo i došli do podatka da je tada u selu Parcani boravilo je lice Ilić Goran. A razlog zašto je baš ovaj čovek privukao posebnu pažnju policije jeste činjenica da je samo par meseci ranije amnestiran sa izdržavanja zatvorske kazne za svirepo ubistvo. Ono što je dodatno pojačalo sumnju bila je činjenica da je dotični Ilić svoju prethodnu žrtvu takođe mrcvario na monstruozan način. Ilić Goran je po izvršenju tog prvog krivičnog dela ubistva, kada je ubio ženu, mislim da se radi o 84. godini, posle izvršenja krivičnog dela ubistva, silovao leš, zatim je otišao i kroz neko vreme se vratio i ponovo izvršio silovanje nad lešom. Sećam se da je za to krivično delo tada dobio. Izrečena mu je najstroža kazna zatvora jer se radilo o mlađem punoletnom licu, gde je za to krivično delo bila predviđena i smrtna kazna, ali mlađim punoletnim licima se ne može, pa ni sada, izreći najteža kazna, već samo maksimalna kazna od 18 godina zatvora koja je njemu tada izrečena. Za to ubistvo Ilić dobija kaznu zatvora, ali tamo ubija drugog zatvorenika za što dobija još 20 godina robije. Vrativši se iz zatvora u rodne Parcane, Goran Ilić odmah uspeva da nađe posao, ali ga posle samo mesec dana napušta i ponovo kreće stramputicom. Da li ručni sat pronađen na mestu ubistva Dušice Ilić nekoliko godina kasnije pripada tom istom surovom ubici? Pokazujući fotografije tog sata nekim od ljudi koji su poznavali Ilić Gorana, dobili smo od njih potvrdu da su upravo baš takav sat videli kod njega. Mi smo i pronašli svedoka koji je potvrdio da je u ranim jutarnjim časovima 5.4.2001. godine u blizini lica mesta gde smo mi pronašli leš devojčice video Ilić Gorana
da se kreće i da po njegovoj izjavi misli da traži nešto. Čim su shvatili da bi nekadašnji surovi zločinac mogao biti vinovnik gnusnog ubistva Dušice Ilić, inspektori odlaze do kuće njegove majke, gde nalaze tragove koji dodatno potvrđuju njihove sumnje. Došla policija, gde ti je Goran Ilić. Rekao, ako vi znate to, ja znam i ja. Nemam pojma gde je. Jutro si otišao, više se vratit ću i vratio nije. Gde su, kaže, stvari njegove? Rekao je tu u pola. I ja uzem na štap i stavim tu Na odeći koju je majka osumnjičenog pokazala policiji bili su vidljivi tragovi krvi. Ja nisam htjela to da perem, nisam htjela da grešim moju dušu. Pošto sada već sve ukazuje na to da je Ilić ponovio zločin zbog kakvog je jednom već bio u zatvoru, inspektori traže da Goranov mlađi brat krene sa njima radi identifikacije ručnog sata nađenog kraj tela nesrećne devojčice. Sumnja se obistinila. Crni sat zaista je pripadao Goranu Iliću. Policija počinje da pročešljava Sopot, Mladenovac, Saralju, Beograd 19. aprila. 5 dana po pronalasku tela nesrećne devojčice, okrutni ubica upada u zamku. Dobili smo informaciju da je Ilić Goran primećen u selu Đurinci. Tokom saslušanja Goran Ilić je ne samo priznao ubistvo nesrećne Dušice, već i do detalja opisao stravični zločin, pri čemu, po rečima inspektora, nije pokazao ni najmanje kajanje. A ranije tog kobnog dana Ilić je od prijatelja pozajmio bicikl, na kom se navodno zaputio ka autobuskoj stanici po nekakav novac. Što je došlo do neke rasprave između njih, kako je on naveo, on je udario kamenom više puta u predalu glave. Telo je tada podigao i odno nekih 10 metara dalje u grmlje, a zatim skinuo garderobu i izvršio silovanje. Po izvršenju zločina, Goran Ilić se vraća kući i svlači krvavu odeću koju njegova majka nalazi narednog jutra. Rekao, Gorane, zašto ti stvari krvave? Kaže, ma pošlo mi krv na nos, ja sam sve brisao, držao sam ovako ruku, pa sam brisao sve na pantalone. Ja kažem, Gorane, ne može ovolika krv da izađe čovjeku iz nosa. Shvativši da je majka nešto posumnjala, ubica odlazi od kuće i, kako se kasnije utvrdilo, počinje da se krije po okolnim mestima. Izvršenja ovog krivičnog dela pobegao da se jedno vreme krije u Sopotu, u Mladenovcu, zatim je otišao u Beograd, spavao je po ulazima zgrada, prosio je, vršio i druge krivična dela, krađa da bi došao do novca. Javnost je bila zgrožena, a s obzirom na to da je Ilić kao maloletnik osuđen za gotovo istovetan zločin, mogla su se čuti pitanja kako je moguće da tako monstruozni zločinac nakon puštanja na slobodu nije bio pod nadzorom. Oni jesu evidentirani da su počinili krivično delo, na primjer silovanja, i oni jesu evidentirani i u policiji. E sad, vrlo je teško dalje raditi na programu kada ta osoba izdrži kaznu zatvora, na daljem programu njegove resocijalizacije. Ne postoji ni jedna takva ustanova kod nas koja će pratiti takvog učinioca krivičnog dela koji je izdržao svoju kaznu zatvorsku. Smatra se u našem zakonodavstvu da ona krivična sankcija koja je izrečena, naročito ova najstroža, zatvor, i vreme koje provede ta osoba u zatvoru, da treba da ga resocijalizuje, da vaspitno deluje na njega da ne ponovi ili ne vrši uopšte druga krivična dela. Međutim, postavlja se pitanje da li je i u kojoj meri korekcije uopšte moguće, imajući u vidu najčešći psihološki profil počinioca tih krivičnih dela.
Radi se o osobama koje su strukturisane kao poremećaji ličnosti. To znači da te osobe nisu duševni bolesnici, odnosno ne boluju od neke duševne bolesti, nego imaju specifičnu strukturu ličnosti koja je velikim delom genetski određena, ali i socijalni faktori imaju utjecaja na njihovu strukturu. Upravo to je bio slučaj Gorana Ilića, čiji susret sa nesrećnom Dušicom nije baš u potpunosti bio rezultat pogubnog spleta okolnosti. Naime, kako je istraga dokazala, on ju je već neko vreme držao na oku. Pustiti takvu osobu bez ikakve ove prethodne provere znači rizikovati da ona ponovi zločin i to u istim tim razmerama. To su osobe koje u pravilu dobijaju zatvorske kazne, a ne mere lečenja, pošto njihovi poremećaj ličnosti nije dosta po korekciji medicinskim tretmanima, jer je to trajno stanje, trajna struktura ličnosti. Upravo zbog toga što oni nemaju sposobnost korekcije ponašanja na osnovu prethodnih iskustava i kazni koji su imali, oni često ponavljaju krivična dela. Nikad se nije pokajao. Rekao je da je uživao. Nije pokazao ni malo kajanja. Reći vam da je delovao vrlo hladnokrvno. Ubica Dušice Ilić osuđen je na maksimalnu kaznu od 40 godina zatvora. U obzir je uzeta svirepost, ali i njegova kriminalna prošlost. Međutim, umro je u zatvoru 2 godine kasnije. Došla policija, kaže, jesi ti, kaže, Mirković Miroslav? Rekao, da, ja sam. Kaže, Goran je preminuo, kaže, juče, sahrana mu je, jel primaš njegov leš? Rekao, ne. Kaže, daj ličnu kartu. Evo, sad ću da recim. Dam ličnu kartu, ne primam njegov leš i završim. I četvrtog dana kako su upravo na ovom putu ovde u Bajmoku pronađeni patika i nokat 15-godišnje Tijane Jurić, policija, vatrogasci i meštani ne samo ovog nego i svih okolnih sela ne prestaju da tragaju za devojčicom. Za njom se traga i danju i noću. Do danas stotine meštana, policija, vatrogasci i dobrovoljci zbog velike i guste površine sela tek su četvrtinu pregledali i ne odustaju. Ovi svi ljudi su ovde od petka, znači preko vikenda, smenjaju se neki. Zbog Tijaninog nestanka, ali i svega što pamte, meštani ovog kraja u dodatnom su strahu. Ja imam unuku baš, sad će 18. godina, pa se bojimo uvijek svega. Prošlo je nedelju dana kako je devojčica Tijana Jurić nestala u Bajmoku, gradiću na granici sa Mađarskom. Policija, porodice i meštani neumorno tragaju, nažalost, i dalje bez ikakvog uspeha. Osim potrage, policija obavlja i na stotine informativnih razgovora. Tih dana je u Bajmoku bio prijavljen javni skup, održavanje turnira u malom fudbalu, na kome su učestvovale većinom ekipe iz Bajmoka, ali je tu bilo i gostujućih ekipa iz Aleksa Šantića i Novog Žednika. Mi smo dolazili do saznanja obavljanja razgovora sa jako velikim brojem lica. Došlo je do popriličnog uznemirenja građana. Neki ljudi su bili toliko u šoku da jednostavno nismo mogli s njima da utvrdimo ko je pored njega sedeo, bez obzira što se radi o malom mestu gde se svi poznaju. I bilo je dosta, da kažem, kontradiktornih informacija, ali mi smo proverali svaku do kraja dok nismo došli do neke eliminacije. Tokom istrage istražitelji dolaze do jednog uznemiravajućeg podatka da je istog dana kada je Tijana doputovala vozom u Suboticu sa mora na železničkoj stanici, boravio i poznati subotički ubica i silovatelj koji je 1998. ubio čevar Helgu, o kom slučaju smo već pravili priču. Igrom slučaja, istog dana kada je Tijana nestala, on se vratio sa odsluženja kazne zatvora. Policija je istog trenutka privela i ispitala ozloglašenog muškarca. Međutim, nije bilo nikakvih indicija da je isti imao bilo kakav kontakt sa malom Tijanom. Sa druge strane, porodica i Tijanini drugari takođe bez prestanka pokušavaju da nađu nestalu devojčicu. Bilo je nas svaki dan u kući oko 30-ak dece i oni su bili glavni inicijatori za nešto. Oni su rekli, ajmo da lepimo plakate.
Jedan od najpotresnijih poteza dece bila je odluka da napišu pismo o nestaloj Tijani koje su uputili državnom vrhu Srbije. 9 dana živimo bez saznanja o Tijani. Verujemo da ćete učiniti sve što je u vašoj moći da se naše želje ostvare i da je ponovo zagrlimo. Da je pronađete živu i zdravu. Ona je moja sestra, ne mogu, ne želim i neću da zamislim ni jedan dan svog života bez nje. Od one noći kada je nestala, moj život je stao. U jednom momentu kad nismo imali nikakvu informaciju, to je bio negde 10. dan, kad te zovu novinari i ti jednostavno više ne znaš šta da kažeš. Ja sam došao na ideju, ajde da slažem nešto, ajde da kažem da, policija je na tragu, policija sada je blizu, da će ga čisto da uplašim tako tog nekog otmičara, da on jednostavno nije toliko siguran. I onda sam jednostavno sa ljudima iz policije razgovarao, oni su mi rekli ne nipošto, ako je Tijana živa, možemo je dovesti u opasnost. Savjetovali smo da ne iznose neke činjenice koje čuju od nas, da ne bi ometale istragu, da ne bi odvele u drugom pravcu, odnosno da ne bi upozorile izvršioca na to u kom smeru mi idemo. U toku potrage pojavila se vest koja je munjevitom brzinom unela veliku pometnju javnosti. Naime, na Facebook stranici Tijana Jurić, kako doći do nje, nepoznate osobe napisale su poruku u kojoj su tvrdile da su Tijanini otmičari. Želimo u zamenu za Tijanu Jurić $1.000.000. Ona je trenutno na bezbednom mestu. Ako u roku od 7 dana ne dobijemo pare, polako ćemo krenuti da je mučimo. Očekujte nove slike sa lica mesta. Vaši otmičari. Pozdrav. Napisano je na srpskom, mađarskom, engleskom, francuskom i albanskom jeziku. Policija je istog trenutka krenula u istragu. Međutim, detaljnim radom došlo se do saznanja da je informacija koja je ulila nadu da je Tijana živa bolesna šala maloletnika iz Renjanina, koji je samo želeo da skrene pažnju na sebe. Nezvaničnih pretpostavki je bilo mnogo, lažnih poziva takođe. Potraga za nestalom Tijanom Jurić grozničavo se odvijala širom Vojvodine iz dana u dan, ali nikakvog konkretnog traga, osim patike i veštačkog nokta, nije bilo. A onda, tokom sveopšteg traganja za Tijanom, do javnosti dolazi vest da je u isto vreme u okolini Beograda nestala još jedna devojčica tih godina. Koliko god istina bila jeziva, policija će dati sve od sebe da konačno rasvetli nestanak Tijane Jurić. Okovane pogrešnim informacijama i lažima, sudbine otetih devojčica šokiraće i one koji su mislili da mogu podneti surovu istinu. Spremite se za rasplet u kojem nikada ne znate gde je kraj monstruoznih zločina. Dosije. 2001. godine u selu Parcani nestala je i Dušica Ilić. Njena sudbina, kao i sudbina ostalih nestalih devojčica, bila je u rukama nekih od najmonstruoznih zločinaca u našoj istoriji. Priča je postala još jezivija kada je istragom utvrđeno da je jedan od počinilaca već bio osuđen za isti zločin. Kada se početkom avgusta proširila vest o nestanku 14-godišnje Ivane Podraščić, koja je 29. jula otišla na žurku sa koje se nije vratila, javnost je slučaj povezala sa nestankom Tijane Jurić, koji se dogodio skoro u isto vreme. Ovdje mama poljubila, kaže idemo, kako oni kažu, žurku, idem na žurku. I od tada
do sreda, ja kažem, aj u petak ću mi na platu doći, nije onda prijavio nestanak i to. Policija kreće u potragu za devojčicom, a u nekim medijima počinju razne spekulacije koje se kreću od toga da je Ivana pobegla sa dečkom do toga da je u svađi sa roditeljima. A novine što su pričali, to je sramota. Beskrupuloznost pojedinih medija je tih dana osjetio i otac Tijane Jurić, za kojom se u tom trenutku i dalje traga. Jedna od tih okrutno izmišljenih informacija bila je spekulacija da je Tijanina otmica obračun zelenaša sa njim zbog nekog navodnog duga. Zabolelo me je to što su objavili nešto što jednostavno nisu me niti pitali, niti da su tada čuli neku moju drugu stranu. Ništa drugo i to im i dan danas zameram. Uprkos nedostatku bilo kakvih konkretnih tragova, traganje za Tijanom se danonoćno nastavlja, a posle više od nedelju dana klupko odjednom počinje da se odmotava. Kako je policija saopštila, operativnim radom i proverama baznih stanica mobilne telefonije, istražitelje istraga odvodi oko 150 km od mesta gde je Tijana poslednji put viđena, do jedne mesare u beogradskoj opštini Surčin. Istražitelji nekoliko sati pod prismotrom drže mesara Dragana Đurića. Međutim, ono što ih buni je njegova hladnokrvnost. Ja sam dao nalog policiji da ga posle 2 ili 3 sata posmatranja da ga ipak privedemo, bez obzira što nije prikazivao nikakve znake koji bi ukazivali na to da je on počinilac. Odlučio sam da ga ipak privedemo nadajući se da se Tijana možda nalazi u toj kući ili da bismo mogli da je pronađemo bilo gde na osnovu toga. Dragan Đurić priveden je i odmah podvrgnut poligrafskom testiranju. On je otišao na poligrafsko ispitivanje koje je dugo trajalo i gde su stručnjaci za poligraf rekli da je pao na svim pitanjima, kako se to kaže, da je lagao vezano za sva pitanja koje se tiču ovog slučaja. Nakon toga je to potvrdilo sve naše sumnje i indicije i on je u narednom delu obrade priznao da je počinio ovo delo, priznao gde je odneo Tijanu i odveo policiju do tog mesta. Iste noći, odmah po pronalasku njenog tela, policija i hitna pomoć kreću ka domu Jurića da saopšte strašnu vest. Od momenta kad su mi javili da dolaze, nisu mi javili da je Tijana, ništa oni meni nisu rekli, ali su mi se javili prvo što je bilo kasno. Znao sam da se nešto desilo, to je bilo prvo moje ushićenje, to je bila prva moja radost. Ja sam bio nasmejan i sad kad se setim toga, to je strašno. Toliko sam se radovao tom dolasku načelnika jer sam bio siguran u ono što sam mi rekao ranije da je ona živa. Meni je pripala najnezahvalnija dužnost u celom ovom slučaju, osim bavljenja ovim profesionalnim delom, da saopštim porodici pokojne Tijane Jurić da smo je pronašli i da, nažalost, nije živa. I onda je ušao moj ujak, javio nije dobro i sad mi smo tu stali i nadali se možda da je pronađena, ali da nije njoj dobro. Međutim, kaže, on nije živa. Ja imam porodicu, imam decu nešto manjeg uzrasta. Nikad u životu neću zaboraviti taj detalj i to je nešto najteže što mi se desilo za 21 godinu službe. I dan danas se toga setim i jako puno vremena provodim u tom nekom razmišljanju. Da li je moglo biti drugčije i u razmišljanju šta bi bilo i kakve bi mi bile emocije da je ona zaista bila kako sam ja mislio u tim ambulantnim kolima. Ali eto, to nikad neću saznati. Uz napomenu da pravosnažna presuda još nije doneta i bez namere da prejudiciramo i utičemo na donošenje sudske odluke, prenosimo prve rezultate policijske istrage koji su objavljeni samo nekoliko časova posle Đurićevog hapšenja. On je u noći između petka i subote bio u Bajmoku
udario Tijanu svojim vozilom, prišao joj, naravno nije bila teško povređena. Kada je počela da traži pomoć, on ju je uhvatio za vrat, udarao, ubacio svoje vozilo, odvezao u atar. Još uvijek istražujemo i to će obdukcija pokazati da li je ona silovana ili nije. I tu je ona i ubijena. U tom vozilu on je skinuo odeću sa nje, odvezao je na oko 10 km od Sombora i tu, pored puta, zakopao i pokrio nekom zemljom koju je imao u gepeku od ranije. Tijana Jurić sahranjena je 8. avgusta u rodnoj Subotici. Njeni prijatelji pokrenuli su inicijativu da se oslika mural sa njenim likom, što je ubrzo i ostvareno. Facebook stranice, otvorene u cilju razmene informacija koje bi olakšale potragu za njom, pretvorile su se u spomen na nju, njenu dobrotu i pre svega na njenu pesmu. Veoma raspevana osoba, non stop je pevala. Kogod mi nešto, nemoj, prekini, molim te, ne možemo više da te slušamo. Ona je uvek, hajde, samo još malo me istrpite, pa onda ja, ne znam, idem sa Sanjom negde, sa bilo kojim drugarom, samo još malo istrpite da ja otpevam šta imam, pa se ja povlačim. Ona je od tog silnog njenog pevanja, od te ljubavi prema pevanju, nas po kući sve gušilo. I ja bi sve na svetu sada dao da mogu opet da doživim to, da se gušim u tome i da uživam u toj njenoj pesmi. Sa druge strane, vreme prolazi. Mesec dana je od nestanka Ivane Podrašić, a onda... Početkom oktobra u policijsku stanicu ulazi Kristina Kovačević, mlada žena koja se sa Ivanom nikada nije upoznala, ali su im se sudbine ukrstile preko jedne iste osobe. Početkom oktobra Kristina Kovačević je, kao i obično, otišla na obližnju pijacu gde je radila kao trgovac. Tamo je srela Darka Kostića, strica svog bivšeg muža koji je takođe radio tu. Subota ujutru ja sam izašla na Vidikovačkoj pijaci da radim. Međutim, došao je Darko Kostić koji je prodavao staru robu pored mene. Oko 8:30 ja sam krenula kući. Kada sam stigla na stanici na Vidikovcu, stavio mi je nož pod rebra i sam mi je rekao, ako budeš pisnula, ubiću te. Sa pijace Kostić vodi Kristinu u napuštenu ruševinu u zabačenom šumarku, mimo svih puteva, daleko od ljudi koji bi je mogli čuti i priteći joj u pomoć. A onda kada smo ušli u tu kuću, kada me doveo u tu kuću, on je mene bacio na taj krevet. I cijelo vreme, jedno 5 minuta, on je razmišljao šta će sa mnom da uradi. Njemu ni jednom trenutku da pobegnem, jer mi kako smo ušli, nije mene vezao, a sve vreme nam je držao nož u ruci. Prvo je držao nož pod grlo, rekao je da se skinem. Posle toga me je tako golo vezao, zlostavljao. I onda me je odvezao, naterao da se obučem. Navodno se pričam da će me pustiti kući. I ponovo me je vezao i ostavio tako.
Rekao mi je da će da mi uzme najstariju ćerku, da će da se iživljava nad njom, možda čak i gore nego što je uradio sa mnom i da će na kraju da je ubije. Nakon možda nekih 15 minuta ja sam pokidala konopce čime je on mene vezao, pobegla kroz prozor iza kuće i kroz šumu. Hvala Bogu, hvala samo dragom Bogu da su konopci kojima je on mene vezao bili truli. Ja se ne bi oslobodila, su ti konopci bili čvrsti. Iako uplašena i u šoku, nesrećna žena, podstaknuta podrškom porodice, odlučuje da prijavi silovanje. Policija istog trenutka odlazi sa njom u kuću strave. Međutim, tamo nailazi na otkriće koje niko nije očekivao. Tokom obrade mesta zločina, policija nalazi mobilni telefon za koji se daljom istragom ispostavlja da je pripadao nestaloj Ivani. Kako je to bio prvi trag na koji se naišlo posle više od mesec dana traganja za devojčicom, policija kreće u detaljno pročešljavanje kuće i okoline. Ubrzo dolaze do užasnog otkrića. Mi smo pronašli danas i leš pokojne Podračić Ivane, rođene 10.12.2000. godine u Batajnici. Daljim provjerama mi smo utvrdili da je ona pre svega silovana od Kostić Darka 31. jula ove godine, a zatim zadavljena, odnosno nanete su smrtonosne povrede tupim predmetom, odnosno motikom, i nakon toga uvijena u ćebe i sunđere, zakopana u dvorištu ove kuće. Još jednom zgranut sam i kao čovjek i kao policajac nad onim što sam danas vidio sa kolegama iz Policijske uprave Beograda. Prema prvim rezultatima istrage, Ivana i ubica su se najverovatnije poznavali od ranije. Suđenjem koje tek predstoji, tužilaštvo će pokušati da dokaže na koji način je Kostić namamio ili nasilno odveo devojčicu u napuštenu kuću, gde je, kako policija sumnja, silovao i zverski ubio. Pošto su u 80% počinioci tih krivičnih dela poznate osobe koje su iz okruženja, socijalnog okruženja deteta, onda to su uglavnom, znači, deca imaju poverenje u te osobe i to su doživljavaju često kao dominantne u odnosu na sebe. Prema tome, te osobe imaju na neki način sugestibilni utjecaj na to dete i mogu da ih navedu, da manipulišu sa njima, da ih, naprijed, privuku na određeno ponašanje, da ih privuku da dođu kod njih u neko osamljeno mesto. Baš kao i ubica male Dušice, Goran Ilić, i osumnjičeni za Ivanino ubistvo, Darko Kostić, takođe je u prošlosti već počinio jeziv zločin. On je još 1993. godine zajedno sa još jednim prijateljem izvršio ubistvo starice 29. godište na jedan gnusan način, a nakon toga čak i urinirao na njoj. Dalje je izvršio još jedno krivično delo silovanja, nije korektno pominjati ime osobe, 2001. godine. I za to krivično delo i za druga krivična dela i razbojništava, teških krađa i krađa, osuđen na ukupnu kaznu zatvora 3 godine i 6 meseci. Kazna mora biti primerena, jer kriminal mora da ima visoku cenu. Dakle, dok kriminal nema tu visoku cenu i šanse da se zločin na ovakav način ponovi je veće. U međuvremenu je pravosnažno bio suđen još 4 puta za slična krivična dela. Izašao je iz zatvora maja meseca ove godine. U slučaju Darka Kostića se očigledno radi o osobi koja je kontinuirano ispoljavala nasilje prema drugim osobama. Tu se sada uopšte ne radi samo
o nekom nastranom ili devijantnom ponašanju, nego se radi o brutalnom i svirepom zločinu koji on učinio u ranijim godinama, a preko toga je se prešlo na neki način ne samo blagom kaznom, nego i opštim očigledno tretmanom koji nije išao za tim da se bilo na koji način umanji ta sklonost koju on nosio sa sobom. Ubica Dušica Ilić osuđen je na kaznu zatvora gde je umro. Ista sudbina zadesila je još jednog ubicu i pedofila, Mladena Ogulinca, koji je 2010. u okolini Novog Sada silovo i ubio 8-godišnju Mariju Jovanović. Ogulinac je umro u zatvoru i to na dan rođenja svoje žrtve. Draganu Đuriću, osumnjičenom za ubistvo Tijane Jurić, i Darku Kostiću, osumnjičenom za ubistvo i silovanje Ivane Podrašić, suđenje tek predstoji. Postavlja se međutim pitanje šta je adekvatna kazna za takva zlodela. Ne znam i kao čovjek i kao policajac koja može da bude sankcija za ovo krivično delo i koja bi sankcija bila adekvatna ovom krivičnom delu. Sistem mora bolje da funkcioniše i da se na te pojedince u zatvorima gleda diferencirano, dakle da se izdvoje oni koji su stvarno svojim radnjama već manifestovali tu sklonost koja je, dakle, unutarnja, koja je jaka, koja je bestijalna, koja je tako sirova i snažna da se u stvari, da u njoj postoji jedna opasnost koja je trajna i koja će svakako postojati i onda kada se završi to izdržavanje kazne, ukoliko naravno ta kazna nije primerena slučaju, a to znači više decenijska. Najveća kazna u Srbiji i jeste više decenijska u trajanju od 40 godina. Posljednja smrtna kazna izvršena u Srbiji 1992. i to upravo za zlodelo silovanja i ubistva deteta. Tada je Johan Drozdek iz banatskog sela Karavukovo streljan zbog zločina koji je počinio nad 6-godišnjom Ivanom Saveljić, ćerkom svojih prvih komšija koji su mu pre toga nebrojno puta pomogli. Danas, kada više nema smrtne kazne, takav bilans stavlja pred društvo zadatak da se zapita da li je takve zločine moguće sprečiti, da li je zločince moguće prepoznati pre nego što zlodelo počine i šta policija i pravosuđe, ali i društvo u celini, može da učini da takvih slučajeva više ne bude. Vi nemate pred sobom samo, recimo, silovatelja ili izvršioca najtežeg krivičnog dela, nego imate i osobu koja je godinama već ispoljavala poremećeno ponašanje i koja je, da je bila prepoznata na vreme, mogla da bude pre svega smeštena u neku medicinsku ustanovu radi lečenja. Dodatni problem je to što žrtve silovanja retko prijavljuju svoje mučitelje i strah od osvete, ali i osude okoline koja je sklona ne samo kod nas, nego i u svetu, da neretko same žrtve krivi za ono što ih je zadesilo. Većina žena koje se desi tako nešto, nažalost, ne govori o tome nikome, ne prijavljuje ništa, čekajući ili nadajući se da će vreme da učini svoje i da će to da prođe. Mi moramo da znamo i da su kod nas zakonske procedure jako teške i vrlo neprimerene za žrtvama silovanja i da se dešava i događa da one moraju po nekoliko puta da ponove šta im se dogodilo. Pritom se to ponavlja i na suđenju, pritom se to ponavlja i pred advokatima, pritom svi pokušavaju da okrive ženu. Kod nas se prosto žena smatra krivom. Srećom, Kristina Kovačević je prevazišla taj osjećaj stida i omogućila ne samo da se njen silovatelj nađe pred licem pravde, već i da se razreši misterija nesrećne Ivane Podraščić. Neka sve devojke koje imaju ovakav problem ili sličan, neka prijave i nemoj da se plaši, jer sutra, preko sutra, njihovo dete ili njihova mlađa sestra može da se nađe u takvoj situaciji. Žrtve nasilja su svih godina, oba pola i svih obrazovnih struktura, a traume ne samo žrtava, već i svedoka nasilja duboke su i teško izlečive, pogotovo kada su na meti nasilnika deca. Ja sad kad šetam gradom drugačije posmatram ljude. Ja u svakom čoveku kao da tražim po njegovom izrazu lica
šta je on, kakav je, šta njega muči u životu, da li je možda on baš taj koga treba ja da se pazim, da se paze sve ostale devojčice. Vrlo je teško prepoznati eventualno potencijalnog počinioca te vrste krivičnog dela. I tu roditelji mogu da deluju na dete, da ono izbjega rizične situacije, da ne izlazi u kasne noćne časove samo, bez pratnje. Oni roditelji koji su nažalost doživjeli takvu tragediju pokušavaju da učine sve što je u njihovoj moći da drugu decu ne zadesi ista sudbina. Otac male Marije Jovanović, koji je svirepo ubio Ogulinac, pokrenuo je inicijativu za osvajanje Marijinog zakona koji podrazumeva strožu kontrolu nad počiniocima krivičnog dela silovanja maloletnih lica. Zakon je usvojen 2013. a otac je tom prilikom izrazio nadu da se više nikada nijedan zakon ne zove po nekom detetu. Nažalost, samo godinu dana kasnije, otac Tijane Jurić predaje inicijativu za zakon koji bi nosio ime njegove tragično nastradale kćeri, a kojim bi se omogućilo da policija ne čeka 48 sati pre nego što krene u potragu za nestalim detetom, već da se u potragu krene s mesta. Ne može da se desi da dete nestane i da se to prijavi i da se ne reaguje istog momenta. Jednostavno to mora da se menja. Da je samo to veče blokiran Bajmok bio, da je to veče lociran Tijanin telefon koji je još 2 sata po nestanku bio aktivan, Tijana bi, ne mogu da tvrdim, ali mogu da mislim o tome da bi Tijana možda bila živa. Dok sam živ, neću prestati da se borim za to, neću prestati da radim na svemu što može da pomogne našoj deci i jednostavno neću prestati da pokušam da se više nikad i nikome ne desi to što se desilo mojoj Tijani. Ja sam svet, čitav svet, to kaže moja mama. Ja sam san, sunčan dan, to kaže moja mama. Ja sam pčelica medena, slatka sam ko bombona. Ja sam glavica pametna, vluče što stalno vuče. Ja sam cvet, čitav svet, to kaže moja mama. Ja sam san, sunčan dan, to kaže moja mama. Tijani publicitet. Nažalost, to je tako i da Tijana mora da bude prisutna svugde, da bude prisutna u medijima, da bude prisutna na televiziji, u novinama, jer samim tim se i svest ljudi jednostavno je mnogo veća u takvim slučajevima. Međutim, iako je slučaj nestanka 15-godišnje Subotičanke u samom startu naišao na nezapamćen odjek u javnosti, dani su prolazili, vesti koje su dolazile bile su namerno ili slučajno pogrešne, a od Tijane ni traga ni glasa. Dobijali smo mi razne informacije. Mi kao porodica dobijali smo informacije da je viđena u Bosni. Dobijali smo informacije, čak informacije da je u Alžiru. To su čak i neke slike su nam slali na Face, da je u Australiji, da je u raznim zemljama. Kako su dani odmicali, bilo je sve gore i gore. To je svaki dan bukvalno bio isti, svaki dan je sve bio gori. Iako je neumornim zalaganjem oca u najvećoj meri odjeknuo u javnosti slučaj Tijane Jurić, nažalost nije ni prvi ni jedini tog tipa u našoj kriminalističkoj praksi.
Te prolećne večeri 15-godišnju Dušicu Ilić iz sela Parcani kod Sopota ukućani očekuju da se vrati iz škole. Trebala je doći onim autobusom u 8 koji ide iz Ralje, međutim ona nije došla. Verovatno je krenula pešice. Veo misterije nadviće se nad još jednom maloletnom devojčicom. Ovaj put tragovi će na surov način otkriti jezive detalje novog zločina. Da li će bar jedna crna priča o sudbinama nedužnih devojčica imati srećan kraj? Dosije. Nestanak maloletne Tijane Jurić digao je na noge čitavu javnost u Srbiji. Dani su prolazili u crnim slutnjama jer osim njenog imena koje su svi dozivali, od Tijane nije bilo ni traga ni glasa. Dok je istraga bila u potpunom mraku, još jednoj devojčici pisalo se crno. Dosije. Kraj razgovora. U nameri da vrati drugu pozajmljeni duks, ali u želji da ne kasni kući, Tijana donosi odluku da se rastane sa Sanjom i Stefanom i vrati nazad. I rekla je da neće dalje sa nama zato što kada budemo ispred moje kuće, ona će već trebati biti u svojoj kući. Krenuši nazad, Tijana poziva Luku, druga čiji je duks ostao kod nje, da mu kaže da se vraća da mu to vrati. Luka procenjuje da Tijana brzo stiže i čeka je na igralištu. Za to vreme, Sanja i Stefan nastavljaju svojim kućama. Mislim da me Stefan nazvao oko 20 do 1 ili 15 do 1, tako nešto, i rekao mi je: Sanja, zovi Tijanu. Luka je našao neku patiku. Zovi je, vidi gde je. I uopšte se nisam uspaničila zato što dok smo se vraćali kući pričala je sa Saškom i rekla je Saški: telefon mi je, zvuk je isključen i nisam mogla da ti se javim. Pa sam ja mislila da ona nije čula telefon i da mi se zato ne javlja. Iako još uvek ništa ne ukazuje ni na kakvu tragediju, nađena patika i telefon koji uporno zvoni navode Sanju da ipak nazove Tijaninu sestru, koja je u to vreme i dalje sa drugaricom. I onda je mene nazvala Sanja i Sanja mene pita kao: da li je Tijana sa tobom? Ja rekao: ja sam u centru, šta se dešava? Kaže ona: ništa. I onda me treći put nazvala i kaže: ajde, molim ti, idi kući, pogledaj, nama se Tijana nikome ne javlja na telefon. Ja sam otrčala do kuće i videla sam da nje nema. Shvativši da je situacija daleko ozbiljnija nego što je iko slutio, Tijanina sestra alarmira svoje bližnje. A nas dvoje smo otišli po nekim ulicama i dozivali je. Glasno smo vikali, onda su ljudi počeli da izlaze iz kuća. I kada smo mi njima rekli da je nestala jedna devojčica, svi ti ljudi koji su nas čuli su u pidžamama i papučama. Još više zaprepastilo jeste i što je utvrđeno da je tom prilikom i silovana. Bila je potpuno naga. Sa velikim odricama.
svuda. Tako. Onda su nastale velike traume. Inspektori odmah pokreću detaljnu pretragu mesta zločina i ubrzo počinju da nailaze na konkretne tragove. Prilikom vršenja uviđaja u garderobi je pronađena pretplatna karta za autobus na ime Ilić Dušica, rođena 1985. godine u Beogradu. Je na nekih 15 do 20 metara od mesta gde je pronađen leš, pronađen i jedan crni digitalni plastični sat sa narukvicom od Skaja. Naišavši na prvi konkretan trag, policija kreće da obavlja istragu. Građani su i sami javljali da bi nam dostavili određene podatke oko svega što su oni smatrali da je važno oko ovog događaja. Iz razgovora sa lokalnim stanovništvom, inspektori između ostalog saznaju da je tih dana u najbližem selu boravilo nekoliko osoba koje nisu iz tog mesta. Na spisku se našlo i ime izvesnog Gorana Ilića. Naravno, tada smo i došli do podatka da je tada u selu Parcani boravilo je lice Ilić Goran. A razlog zašto je baš ovaj čovek privukao posebnu pažnju policije jeste činjenica da je samo par meseci ranije amnestiran sa izdržavanja zatvorske kazne za svirepo ubistvo. Ono što je dodatno pojačalo sumnju bila je činjenica da je dotični Ilić svoju prethodnu žrtvu takođe mrcvario na monstruozan način. Ilić Goran je po izvršenju tog prvog krivičnog dela ubistva, kada je ubio ženu, mislim da se radi o 84. godini, posle izvršenja krivičnog dela ubistva, silovao leš, zatim je otišao i kroz neko vreme se vratio i ponovo izvršio silovanje nad lešom. Sećam se da je za to krivično delo tada dobio izrečena mu je najstroža kazna zatvora, jer se radilo o mlađem punoletnom licu, gde je za to krivično delo bila predviđena i smrtna kazna, ali mlađim punoletnim licima se ne može, pa ni sada, izreći najteža kazna, već samo završi to izdržavanje kazne, ukoliko naravno ta kazna nije primerena slučaju, a to znači više decenijska. Najveća kazna u Srbiji i jeste višedecenijska u trajanju od 40 godina. Poslednja smrtna kazna izvršena u Srbiji 1992. i to upravo za zlodelo silovanja i ubistva deteta. Tada je Johan Drozdek iz banatskog sela Karavukovo streljan zbog zločina koji je počinio nad 6-godišnjom Ivanom Saveljić, ćerkom svojih prvih komšija koji su mu pre toga nebrojno puta pomogli. Danas, kada više nema smrtne kazne, takav bilans stavlja pred društvo zadatak da se zapita da li je takve zločine moguće sprečiti, da li je zločince moguće prepoznati pre nego što zlodelo počine i šta policija i pravosuđe, ali i društvo u celini, može da učini da takvih slučajeva više ne bude. Vi nemate pred sobom samo, recimo, silovatelja ili izvršioca najtežeg krivičnog dela, nego imate i osobu koja je godinama već ispoljavala poremećeno ponašanje i koja je, da je bila prepoznata na vreme, mogla da bude pre svega smeštena u neku medicinsku ustanovu radi lečenja. Dodatni problem je to što žrtve silovanja retko prijavljuju svoje mučitelje i strah od osvete, ali i osude okoline koja je sklona ne samo kod nas, nego i u svetu, da neretko same žrtve krivi za ono što ih je zadesilo. Većina žena koje se desi tako nešto, nažalost, ne govori o tome nikome, ne prijavljuje ništa, čekajući ili nadajući se da će vreme da učini svoje i da će to da prođe. Mi moramo da znamo i da su kod nas zakonske procedure jako teške i vrlo neprimerene za žrtvama silovanja i da se dešava i događa da one moraju po nekoliko puta da ponove šta im se dogodilo. Pritom se to ponavlja i na suđenju, pritom se to ponavlja i pred advokatima, pritom svi pokušavaju da okrive ženu. Kod nas se prosto žena smatra krivom.
Srećom, Kristina Kovačević je prevazišla taj osjećaj stida i omogućila ne samo da se njen silovatelj nađe pred licem pravde, već i da se razreši misterija nesrećne Ivane Podraščić. Neka sve devojke koje imaju ovakav problem ili sličan, neka prijave i nemoj da se plaši, jer sutra, preko sutra, njihovo dete ili njihova mlađa sestra može da se nađe u takvoj situaciji. Žrtve nasilja su svih godina, oba pola i svih obrazovnih struktura, a traume ne samo žrtava, već i svedoka nasilja duboke su i teško izlečive, pogotovo kada su na meti nasilnika deca. Ja sad kad šetam gradom drugačije posmatram ljude. Ja u svakom čoveku kao da tražim po njegovom izrazu. Muškarca, međutim, nije bilo nikakvih indicija da je isti imao bilo kakav kontakt sa malom Tijanom. Sa druge strane, porodica i Tijanini drugari takođe bez prestanka pokušavaju da nađu nestalu devojčicu. Bilo je nas svaki dan u kući oko 30-ak dece i oni su bili glavni inicijatori za nešto. Oni su rekli, ajmo da lepimo plakate. Jedan od najpotresnijih poteza dece bila je odluka da napišu pisma o nestaloj Tijani koje su uputili državnom vrhu Srbije. 9 dana živimo bez saznanja o Tijani. Verujemo da ćete učiniti sve što je u vašoj moći da se naše želje ostvare i da je ponovo zagrlimo. Da je pronađete živu i zdravu. Ona je moja sestra, ne mogu, ne želim i neću da zamislim ni jedan dan svog života bez nje. Od one noći kada je nestala, moj život je stao. U jednom momentu kad nismo imali nikakvu informaciju, to je bio negde 10. dan, kad te zovu novinari i ti jednostavno više ne znaš šta da kažeš. Ja sam došao na ideju, ajde da slažem nešto, ajde da kažem da, policija je na tragu, policija sada je blizu, da će ga čisto da uplašim tako tog nekog otmičara, da on jednostavno nije toliko siguran. I onda sam jednostavno sa ljudima iz policije razgovarao, oni su mi rekli ne nipošto, ako je Tijana živa, možemo je dovesti u opasnost. Savjetovali smo da ne iznose neke činjenice koje čuju od nas, da ne bi ometali istragu, da ne bi odvele u drugom pravcu, odnosno da ne bi upozorile izvršioca na to u kom smeru mi idemo. U toku potrage pojavila se vest koja je munjevitom brzinom unela veliku pometnju javnosti. Naime, na Facebook stranici Tijana Jurić, kako doći do nje, nepoznate osobe napisale su poruku u kojoj su tvrdile da su Tijanini otmičari. Želimo u zamenu za Tijanu Jurić $1.000.000. Ona je trenutno na bezbednom mestu. Ako u roku od 7 dana ne dobijemo pare, polako ćemo krenuti da je mučimo. Očekujte nove slike sa lica mesta. Vaši otmičari. Pozdrav. Napisano je na srpskom, mađarskom, engleskom, francuskom i albanskom jeziku. Policija je istog trenutka krenula u istragu. Međutim, detaljnim radom došlo se do saznanja da je informacija koja je ulila nadu da je Tijana živa bolesna šala maloletnika iz Renjanina, koji je samo želeo da skrene pažnju liteći u pomoć. A onda kada smo ušli u tu kuću, kada me doveo u tu kuću, on je mene bacio na taj krevet. I cijelo vreme, jedno 5 minuta, on je razmišljao šta će sa mnom da uradi. Njemu ni jednom trenutku da pobegnem, jer mi kako smo ušli nije mene vezao, a sve vreme nam je držao nož u ruci. Prvo je držao nož pod grlo, rekao je da se skinem. Posle toga me je tako golo vezao, zlostavljao. I onda me je odvezao, naterao da se obučem. Navodno se pričam da će me pustiti kući. Ponovo me je vezao i ostavio tako. Rekao mi je da će da mi uzme najstariju ćerku, da će da se iživljava nad njom
možda čak i gore nego što je uradio sa mnom i da će na kraju da je ubije. Nakon možda nekih 15 minuta ja sam pokidala konopce čime je on mene vezao, pobegla kroz prozor iza kuće i kroz šumu. Hvala Bogu, hvala samo dragom Bogu da su konopci kojima je on mene vezao bili truli. Ja se ne bi oslobodila, su ti konopci bili čvrsti. Iako uplašena i u šoku, nesrećna žena, podstaknuta podrškom porodice, odlučuje da prijavi silovanje. Policija istog trenutka odlazi sa njom u kuću strave. Međutim, tamo nailazi na otkriće koje niko nije očekivao. Tokom obrade mesta zločina, policija nalazi mobilni telefon za koji se daljom istragom ispostavlja da je pripadao nestaloj Ivani. Kako je to bio prvi trag na koji se naišlo posle više od mesec dana traganja za devojčicom, policija kreće u detaljno pročešljavanje kuće i okoline. Ubrzo dolaze do užasnog otkrića. Mi smo pronašli danas i leš pokojne Podračić Ivane, rođene 10.12.2000. To ti se nisam javila i ja rekao, aj kao, nemoj da kasniš. Kaže ona, pa nikad ja ni ne kasnim. I to je bio naš kraj razgovora. U nameri da vrati drugu pozajmljeni duks, ali i u želji da ne kasni kući, Tijana donosi odluku da se rastane sa Sanjom i Stefanom i vrati nazad. I rekla je da neće dalje sa nama zato što kada budemo ispred moje kuće, ona će već trebati biti u svojoj kući. Krenuši nazad, Tijana poziva Luku, druga čiji je duks ostao kod nje, da mu kaže da se vraća da mu to vrati. Luka procenjuje da Tijana brzo stiže i čeka je na igralištu. Za to vreme, Sanja i Stefan nastavljaju svojim kućama. Mislim da me Stefan nazvao oko 20 do 1 ili 15 do 1, tako nešto, i rekao mi je, Sanja, zovi Tijanu. Luka je našao neku patiku, zovi je, vidi gde je. I uopšte se nisam uspaničila zato što dok smo se vraćali kući pričala je sa Saškom i rekla je Saški, telefon mi je, zvuk je isključen i nisam mogla da ti se javim. Pa sam ja mislila da ona nije čula telefon i da mi se zato ne javlja. Iako još uvek ništa ne ukazuje ni na kakvu tragediju, nađena patika i telefon koji uporno zvoni navode Sanju da ipak nazove Tijaninu sestru koja je u to vreme i dalje sa drugaricom. I onda je mene nazvala Sanja i Sanja mene pita kao, da li je Tijana sa tobom? Ja rekao, ja sam u centru, šta se dešava? Kaže ona, ništa. I onda me treći put nazvala i kaže, ajde, molim ti, idi kući, pogledaj, nama se Tijana nikome ne javlja na telefon. Ja sam otrčala do kuće i videla sam da nje nema. Shvativši da je situacija daleko ozbiljnija nego što je iko slutio, Tijanina sestra alarmira svoje bližnje. A nas dvoje smo otišli po nekim ulicama i dozivali je. Glasno smo vikali, onda su ljudi počeli da izlaze iz kuća. I kada smo mi njima... I dan danas se toga setim i jako puno vremena provodim u tom nekom razmišljanju
Da li je moglo biti drugčije i u razmišljanju šta bi bilo i kakve bi mi bile emocije da je ona zaista bila kako sam ja mislio u tim ambulantnim kolima. Ali eto, to nikad neću saznati. Uz napomenu da pravosnažna presuda još nije doneta i bez namere da prejudiciramo i utičemo na donošenje sudske odluke, prenosimo prve rezultate policijske istrage koji su objavljeni samo nekoliko časova posle Đurićevog hapšenja. On je u noći između petka i subote bio u Bajmoku, udario Tijanu svojim vozilom, prišao joj, naravno nije bila teško povređena. Kada je počela da traži pomoć, on ju je uhvatio za vrat, udarao, ubacio svoje vozilo, odvezao u atar. Još uvijek istražujemo i to će obdukcija pokazati da li je ona silovana ili nije. I tu je ona i ubijena. U tom vozilu on je skinuo odeću sa nje, odvezao je na oko 10 km od Sombora i tu, pored puta, zakopao i pokrio nekom zemljom koju je imao u gepeku od ranije. Tijana Jurić sahranjena je 8. avgusta u rodnoj Subotici. Njeni prijatelji pokrenuli su inicijativu da se oslika mural sa njenim likom, što je ubrzo i ostvoreno. Facebook stranice, otvorene u cilju razmene informacija koje bi olakšale potragu za njom, pretvorile su se u spomen na nju, njenu dobrotu i pre svega na njenu pesmu. Veoma raspevana osoba, non stop je pevala. Kogod mi nešto, nemoj, prekini, molim te, ne možemo više da te slušamo. Ona je uvek, hajde, samo još malo me istrpite, pa onda ja, ne znam, idem sa Sanjom negde, sa bilo kojim drugarom, samo još malo istrpite da ja otpevam šta imam, pa se ja povlačim. Ona je od tog silnog njenog pevanja, od te ljubavi prema pevanju, nas po kući sve gušilo. I ja bi sve na svetu sada dao da mogu opet da doživim to, da se gušim u tome. Dušici Ilić. Prilikom obdukcije utvrđeno je da je smrt nasilna, to je da je Ilić Dušica ubijena na taj način što je više puta udarena tupim predmetom u predelu potiljka. Ono što je nas još više zaprepastilo jeste i što je utvrđeno da je tom prilikom i silovana. Bila je potpuno naga. Sa velikim odricama. Svuda. Tako. Onda su nastale velike traume. Inspektori odmah pokreću detaljnu pretragu mesta zločina i ubrzo počinju da nailaze na konkretne tragove. Prilikom vršenja uviđaja u garderobi je pronađena pretplatna karta za autobus na ime Ilić Dušica, rođena 1985. godine u Beogradu. Je na nekih 15 do 20 metara od mesta gde je pronađen leš, pronađen i jedan crni digitalni plastični sat sa narukvicom od Skaja. Naišavši na prvi konkretan trag, policija kreće da obavlja istragu. Građani su se i sami javljali da bi nam dostavili određene podatke oko svega što su oni smatrali da je važno oko ovog događaja. Iz razgovora sa lokalnim stanovništvom, inspektori između ostalog saznaju da je tih dana u najbližem selu boravilo nekoliko osoba koje nisu iz tog mesta. Na spisku se našlo i ime izvesnog Gorana Ilića.
Naravno, tada smo i došli do podatka da je tada u selu Parcani boravilo je lice Ilić Goran. A razlog zašto je baš ovaj čovek privukao posebnu pažnju policije jeste činjenica da je samo par meseci ranije amnestiran sa izdržavanja zatvorske kazne za svirepo ubistvo. Ono što je dodatno pojačalo sumnju bila je činjenica da je dotični Ilić svoju prethodnu žrtvu takođe mrcvario na monstruozan način. Ilić Goran je po izvršenju tog prvog krivičnog dela ubistva, kada je ubio ženu, mislim da se radi o 84. godini, posle izvršenja krivičnog dela ubistva, silovao Leš, zatim je otišao i kroz neko vreme se vratio i ponovo izvršio silovanje nad Lešom. Sećam se da je za to krivično delo tada dobio. Izrečena mu je najstroža kazna zatvora. Bude pre svega smeštena u neku medicinsku ustanovu radi lečenja. Dodatni problem je to što žrtve silovanja retko prijavljuju svoje mučitelje i strah od osvete, ali i osude okoline koja je sklona ne samo kod nas, nego i u svetu, da neretko same žrtve krivi za ono što ih je zadesilo. Većina žena koje se desi tako nešto, nažalost, ne govori o tome nikome, ne prijavljuje ništa, čekajući ili nadajući se da će vreme da učini svoje i da će to da prođe. Mi moramo da znamo i da su kod nas zakonske procedure jako teške i vrlo neprimerene za žrtvama silovanja i da se dešava i događa da one moraju po nekoliko puta da ponove šta im se dogodilo. Pritom se to ponavlja i na suđenju, pritom se to ponavlja i pred advokatima, pritom svi pokušavaju da okrive ženu. Kod nas se prosto žena smatra krivom. Srećom, Kristina Kovačević je prevazišla taj osjećaj stida i omogućila ne samo da se njen silovatelj nađe pred licem pravde, već i da se razreši misterija nesrećne Ivane Podraščić. Neka sve devojke koje imaju ovakav problem ili sličan, neka prijave i nemoj da se plaši, jer sutra, preko sutra, njihovo dete ili njihova mlađa sestra može da se nađe u takvoj situaciji. Žrtve nasilja su svih godina, oba pola i svih obrazovnih struktura, a traume ne samo žrtava, već i svedoka nasilja duboke su i teško izlečive, pogotovo kada su na meti nasilnika deca. Ja sad kad šetam gradom drugačije posmatram ljude. Ja u svakom čoveku kao da tražim po njegovom izrazu lica šta je on, kakav je, šta njega muči u životu, da li je možda on baš taj koga treba ja da se pazim, da se paze sve ostale devojčice. Vrlo je teško prepoznati eventualno potencijalnog počinioca te vrste krivičnog dela. I tu roditelji mogu da deluju na dete, da ono izbjega rizične situacije, da ne izlazi u kasne noćne časove samo, bez pratnje. Oni roditelji koji su nažalost doživjeli takvu tragediju pokušavaju da učine sve što je u njihovoj moći da drugu decu ne zadesi ista sudbina. Otac male Marije Jovanović, koji je svirepo ubio Ogulinac, pokrenuo je inicijativu za osvajanje Marijinog zakona koji podrazumeva strožu kontrolu nad počiniocima krivičnog dela silovanja maloletnih lica. Zakon je usvojen 2013. a otac je tom prilikom izrazio nadu da se više nikada nijedan zakon ne zove po nekom detetu. Nažalost, samo godinu dana kasnije, otac Tijane Jurić predaje inicijativu za zakon koji bi nosio ime njegove tragično nastradale kćeri, a kojim bi se omogućilo da policija ne čeka 48 sati pre nego što krene u potragu za nestalim detetom, već da se u potragu krene s mesta. Pošto se Dušica te večeri nije vratila kući, njena porodica nestanak prijavljuje policiji. Nedelju dana nismo znali, ja i njen brat Dejan. Često smo išli u Ralju. On je išao sa jedne strane puta, ja sa druge i gledali smo tako sa strane da li je negde da je vidimo, da nije pala, da je neko nije pregazila neka kola i šta ja znam, pa onda da nije tako nestala.
Nekoliko dana kasnije policija dobija poziv. Dana 15.4.2001. godine, negde oko 20 časova, obavešteni smo da je u mestu Parcani, opština Sopot, pronađen nepoznat ženski leš u njivi. Tada nepoznate zaživotne starosti, bez pojedinih delova mekog tkiva i bez donjeg dela garderobe. Nažalost, ispostavilo se da je reč o nestaloj 15-godišnjoj Dušici Ilić. Prilikom obdukcije utvrđeno je da je smrt nasilna, to je da je Ilić Dušica ubijena na taj način što je više puta udarena tupim predmetom u predelu potiljka. Ono što je nas još više zaprepastilo jeste i što je utvrđeno da je tom prilikom i silovana. Bila je potpuno naga. Sa velikim odricama. Svuda. Tako. Onda su nastale velike traume. Inspektori odmah pokreću detaljnu pretragu mesta zločina i ubrzo počinju da nailaze na konkretne tragove. Prilikom vršenja uviđaja... Jurić bio je tada u Belgiji gde radi kao golmanski trener. Kada mu se Tijana javila po povratku sa mora, nije mogao ni da sluti da je čuje poslednji put. Tijana se meni javila kad je stigla s mora i rekla mi je da ide za Bajmuk. Rekao sam, ja vas puno volim, jako volim da se s vama šalim, ali ujutro imam, rano ustajem, imam važnu utakmicu i ajde da se čujemo sutra ujutro. Ja sam isključio telefone. Kada je došla, ja sam se spremala da idem. Išla sam na piće sa drugaricom i ja sam ušla u kupatilo da se sređujem. Ona je ušla za mnom, ona je dovukla sebi stolicu u kupatilo, ona je sela i ona je meni pričala sve što je bilo. Kao da je slutila da neće imati više vremena i prilike da mi ispriča. Nažalost, tako je i bilo. Sa sestrom je provela samo 3 sata, a zatim su otišle svaka sa svojim društvom. Saška sa drugaricom, a Tijana se priključila drugarima koji su željno očekivali njen dolazak, da bi se svi uputili na lokalni fudbalski turnir. Dogovorila sam se sa drugom da idemo na taj turnir. Onda, dok smo dolazili do turnira, on mi je rekao, kao Tijana je stigla. Ja sam se iznenadila i bila sam baš srećna što ću je videti. Po završetku utakmice, Tijana se sa drugovima kratko zadržava na igralištu, a zatim polako počinju da se razilaze. I ona mene nazove u ponoć i 7 minuta. Ja rekao, pa što se ne javljaš? Kaže ona, pa znaš da mi je uvek isključen zvuk na telefonu, zato ti se nisam javila. I ja rekao, aj kao, nemoj da kasniš. Kaže ona, pa nikad ja ni ne kasnim. I to je bio naš kraj razgovora. U nameri da vrati drugu pozajmljeni duks, ali i u želji da ne kasni kući, Tijana donosi odluku da se rastane sa Sanjom i Stefanom i vrati nazad. I rekla je da neće dalje sa nama zato što kada budemo ispred moje kuće, ona će već trebati biti u svojoj kući. Krenuši nazad, Tijana poziva Luku, druga čiji je duks ostao kod nje, da mu kaže da se vraća da mu to vrati. Luka procenjuje da Tijana brzo stiže i čeka je na igralištu. Za to vreme, Sanja i Stefan nastavljaju svojim kućama. Je pevala. Kogod mi nešto, nemoj, prekini, molim te, ne možemo više da te slušamo.
ona je uvek, hajde, samo još malo me istrpite, pa onda ja, ne znam, idem sa Sanjom negde, sa bilo kojim drugarom, samo još malo istrpite da ja otpevam šta imam, pa se ja povlačim. Ona je od tog silnog njenog pevanja, od te ljubavi prema pevanju, nas po kući sve gušilo. I ja bi sve na svetu sada dao da mogu opet da doživim to, da se gušim u tome i da uživam u toj njenoj pesmi. Sa druge strane, vreme prolazi. Mesec dana je od nestanka Ivane Podraščić, a onda... Početkom oktobra u policijsku stanicu ulazi Kristina Kovačević, mlada žena koja se sa Ivanom nikada nije upoznala, ali su im se sudbine ukrstile preko jedne iste osobe. Početkom oktobra Kristina Kovačević je, kao i obično, otišla na obližnju pijacu gde je radila kao trgovac. Tamo je srela Darka Kostića, strica svog bivšeg muža koji je takođe radio tu. Subota ujutru ja sam izašla na Vidikovačkoj pijaci da radim. Međutim, došao je Darko Kostić koji je prodavao na staru robu pored mene. Oko 8:30 ja sam krenula kući. Kada sam stigla na stanici na Vidikovcu, stavio mi je nož pod rebra i sam mi je rekao, ako budeš pisnula, ubiću te. Sa pijace Kostić vodi Kristinu u napuštenu ruševinu u zabačenom šumarku, mimo svih puteva, daleko od ljudi koji bi je mogli čuti i priteći joj u pomoć. A onda kada smo ušli u tu kuću, kada me doveo u tu kuću, on je mene bacio na taj krevet. I cijelo vreme, jedno 5 minuta, on je razmišljao šta će sa mnom da uradi. Njemu ni jednom trenutku da pobegnem, jer mi kako smo ušli, ni mene